Poređi ove teorije zavere na slepo. Letanje na mesec. Jedan je najbliže istini, Najbliže istini. 5 je najdalje istini. Jako je čudno što su oni to 69. uradili i od tada nema više snimaka da je neko išao na mesec. Bilo je odlaska na mesec nekoliko puta nakon toga, Ali nikad ništa nije bila propraćeno pompa, nešto, tako, nikad niti nije bila je, pompa tolika. niti sam video neki snimak o tome da je nešto bilo. A zato ajde stavit ću na 3. mesto. 11. septembar. Je sve bila, da kažem, nameštaljka, odnosno sve se desilo, da su Ameri u dogovoru napravili. Onda imaš više snimaka da su druge zgrade, na primjer da je avion udario vrh, a da se vidi eksplozija na sredini zgrade. Da, to sam isto gledao. Mnogi arhitekti rekli da je nemoguće da od vrha se cijela zgrada sruši kao što to se sam srušila. isto gledao. Ajde da to stavimo da je 4, da je malo dalje od istine, ajde. Da je zemlja ravna. Brate, to je onda... Ok, onda 5. Da, izvini. Da, okay. Da, vanzemaljci postoje. Ja mislim da postoje. Ja stavljam to na 1, zato što baš sam i čitao pre neki dan o tome da je neverovatno koliki je svemir. Da, postoji tajni grad iza južnog pola. Sad sam znači rekao praktično da verujem da postoji, jel da? Tako je. Da više verujem da postoji nego što... Pa dobro, nisam čuo za tu teoriju.